moje tijelo se kreće u ritmu kaosa. Hranila sam zemlju i vi ste gradili oko mene. Nekad davno zazivali su boga Savusa. Naši su se putevi razišli. Zovu me Sava. Ipak moram ovako. Zaljubio sam se za sva vremena u tvoje čari, kad prvi put zagaziš detinjom nogom u svete vode. Jer mi u trenu za tebe sva budućnost ode. Mati zemla dela po svoje, mi živimo po svoje. To je za levatele, to nije za nas ljudi. Rat je izmišljen za lovova i ljubstva. Ej, Katarina, kaj? Ja sam jer teče sam. Sava teče iz Beograda k men. U mojoj glavi.